ovdje smo potvrdili kvalitet i vidi se evidentna je razlika u kvalitetu između dve ekipe. Mi smo malo nervozni igrali, što je tipično da kažem za prvo polu u košarci, se malo nervozni uđe u utakmicu. Krenuli smo furiozno, posle promašili neke otvorene šutere, malo pali u odbrane i na kraju samo 20 razlika mogla je možda da bude više. Naredni meč je protiv ekipe Bora u gostima, koja je, kažem ja, Pirot isto ne pamtim kad je pobedio Bora lagano, pa mislim da će sada bude dobro nešto. Još sigurno je da još moramo da se uigramo, to je sigurno da nisu sve ispratili, imali smo neke sitne povrede koje su nas omele, da nemamo veliki broj igrača u rotaciji, ali dobro, sve smo na kraju dobro završili.